Najviše mislim da ja se najviše plašim i napolju. I... Ne lažila, žopi, ne lažila, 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 mrš ti, tvoje lične frustracije neđe drugo, mrš ti, izvini ti, ali stvarno moram. Znači, trpim je zbog tebe pet dana, više neću da je trpim. A ti kapiraš. Nisi retard. Sedi Marija, ne razumeš. Kad se vežem za ljude, to je pakao. Znaš što kažeš? I zatim u taj odbudan stav, razumeš? Što ne? Da... Neću da se ponižavam, ne. Uvijek sam bila ja tako je pričala, ne. Što meni ne priča? Samo ti kažem da stvarno. Sljedeći put. Slušaj, da ti pričam. Nemoj da prevrćeš. Čula sam te, rekla si 100%. Nemoj meni. Daj 30, neću iz principa. Nemoj, sinoć se 10 rotoširala, si ti došla kod mene. Nemoj meni da pričaš te priče. Bila si poslednja. Bila si poslednja. Poslednja si bila. Nemoj meni. Bila si poslednja. Pa bit ću uvijek poslednja. Uvijek ću biti poslednja. Ja ne znam koja se tuširao pre tebe, razumeš? Znaš dobro ko se tuširao, ali ne smiješ da kažeš dok si došla kod mene. Andrijana! Ne laži! Ne laži, rekla sam ti daj 30 dinara, bar za deterđent! To sam ti rekla, lažovčino jedna. Ajde bre. Problem, ne dam. Lažeš kao pas. Ne dam. Kao pas lažeš. Ne dam. Lažeš kao pas. Lažeš, lažovčino. Problem, jer ja vidim sve. Znam ko kome krade, ko kome uzima, ko se skin kreše u šteku, ali mene ne sanima. Ja kažem, daj 30 dinara za ti... Evo, tome se radi, ne zanima me. Gdje mi je brusov? Ti iskuliraj, brate, ja zbog tebe ne mogu da trpim 10 žena. Ajde se potpišu ovi đavoli.